ne daju mu da se pomiri sa njom. Izbio strašan sukob bivših ljubavnika. Marko Osmahčić ne prestaje da ogovara svoju devojku Vitkoriju Viki Mitrović, sa kojom od početka veze ima jako turbulentan ljubavni odnos. Ona mu je jutros u cik zore napravila ljubomornu scenu zbog koje je on doživeo totalno pomračenje. Nakon što je Mikiju Đuričiću ispričao sve detalje njihove svađe, on je došao u spavaću sobu i nastavio da je ogovara sa Lazarom Čolićem Zolom. Sve mi je uništila, nema više stvari, ona je zloba, krava jedna. Ulje mi je prosula na stvari da ne bih mogao da operem, drao se Osmahčić. Ti si luda ko se pomiriš, rekao mu je Sale Lux. Ne, ne, škorpija nema duše, ja bih likvidirao svaki znak. Stideo bih se da kažem da sam škorpija, vikao je Marko. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.